Šta je ovo, nebo te ubilo, šta je ovo, otvorio paštetu, pojio po paštetu i šta je sad dokle, je omere! Omere! Šta me sad zove? Rec, striko. Dolazi vamo! Rec, striko, šta je bilo, šta si me zvao? Omere, sine, hajde, hajde, nemoj da se nerviram, hajde, hajde, sjedi. Pa, striko, šta je vaki mrak od tebe? Meni lipo neka jezafa, tako da sam na ispitivanju. Jel vidiš, Omer, sine, kako si ti pametan? CIA, KGB, FBI u Alcatrazu nisu ispitivali ljude ko što ću ja tebe sad ispitivam. U istoriji čovečanstva niko nije prošao to. Zbog čega, striko? Omere, sine, objasni striki šta je ovo, sine. Pašteta, striko. Nije pašteta, pola paštete, sinko, pola, vidiš li? Molim? Opalim te golim. Smir se, striko, molim te. Eto, striko, da Bog da mi ti umro, ako sam prišao pašteti. Ne kuni se u mene, nek ti tata umre. Znači, izađe ti nisi, mora da je moja nane meleća iz groba se digla i pojela ovu paštetu. Pa ovako, kad čovjek bolje razmisli, ima logike, možda je baš nane pojela. Hajmo sada priznati i reći tačno, gdje si danas bio u 2 sata, 43 minute, 34 sekunde i 24 sotinke? Bio sam... Lažeš! Čekaj, striko, da ti ispričam. Bio sam na fitnessu. Ti je bio na fitnessu? Pa ti, Omere, nisi digao u životu teže od kaške i ono što je u kašici. Jel ti s**aš se sa mnom? Jel ja tebi ličim na nekog majmuna, magare, na kobilu, na ždribe? Pa ovako, striko, kad te čovjek malo bolje pogleda, malo vučiš i posjećaš na majmuna. Počinje druga faza priznavanja. Bombon. Šećer. Pa, striko, šta će tvoljki alat? Da se ništa pokvarilo u kući. Nije, sine, Omere, nije. Ovaj sav alat ovdje, samo radi tebe, Omere. Tebe ću ja da majstorišem s ovim alatom. I opet telefon. Halo, birani prepetnik trenutno zauzet, ispitiva ko je pojio pola paštete. Doviđenja! Gdje? Omere, sine, neću ti ništa, haj vamo, Omere, sine. Omere, sine, nikako mi nije cilj da te ubijem puškom. Nikako. Hajde vrati se nazad. Hajde, molim te. Hajmo, golube, gukni! Gu, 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 gu. Ko je paštetu pojio? Pa joj, striko, kako si ti da sad sa tom paštetom? Omere, sine, na ovoj trećoj fazi u džehennemu priznaju, ako Bog da i ti ćeš. Što je to, striko, je li to detektor laži? Nije detektor laži, ovo je detektor paštete. Krećemo sa 80! Jesi li pojo? Nisam ja. Omere, krećemo sa 160! Jesi li pojo? Jesam. Sine, prelazimo na 240. U džehennemu svi priznaju što znaju i što ne znaju. Sunce ti ljubi, miskoči osigurač. Priznaj, nevjerniče jedan. Priznaj! Priznaj! Priznaj mi ono što ja sam uradio i što nisam uradio. Kučko! Za ono, pošto si priznao, za ono pola paštete ti se prašta. Hvala ti, striko moj, milostivi samilosni. A za onu drugu polovinu ćeš umirati smrću što nije niko umro.
Ti materu ja! Ti ne pijek podre!